Udruženje proizvođača mleka Srbije pozdravilo je mere koje je usvojila vlada Srbije za pomoć stočarstvu, upozorivši da će ovogodišnja suša najviše negativno da se odrazi na ovu granu poljoprivrede. Član udruženja Saša Vitošević rekao je da je nestašica mleka već prisutna u Srbiji, s obzirom da dnevno uvozimo između 80 i 100 tona sirovog ili prerađenog mleka iz regiona. Mi smo poslednjih 3 godine, nažalost, dotakli duplo dno i nadamo se da ćemo bar sada krenuti, da kažemo, uzlaznom tendencijom, da više nećemo propadati, jer u stočarstvu vi ne možete očekivati rezultate na kratak rok, kakve god mere primenjujete. Znači, kada se primene bilo kakve mere agrarne politike, rezultat možete vidjeti tek za minimum godinu dana, a uglavnom za tek 3 godine. Želimo da budemo realni, država može da učini onoliko koliko je u mogućnosti, a ovde pre svega govorimo o veličini agrarnog budžeta. Ja želim da iskoristim priliku da najavljene mere vlade u delu stočarstva želim da pozdravim i nadam se da će se takva politika nastaviti i u narednim godinama. Vlada Srbije usvojila je uredbe kojima su duplirane subvencije u stočarskoj proizvodnji i povećana premija sa 5 na 7 dinara za litar mleka, potvrdio je ministar poljoprivrede Goran Knežević. Svakom umatičenom grlom omogućena je subvencija od 25.000 dinara, bez obzira, što je posebno važno, da li se radi o fizičkim ili pravnim licima. Iznos subvencija za tov junadi povećen je duplo, sa 5 na 10.000 dinara, a svinja sa 500 na 1.000 dinara. Reprogramirali smo subvencionisane kredite. Znam da to ide malo kilavo i da ćete mi vi, mnogi od vas, sad uputiti neku primedbu, ali verujte mi da smo mi uredbu doneli još pre sigurno jedno mesec dana i još ona nije stupila na snagu, nije mogla da se realizuje zbog brojnih tehničkih problema, između ostalog saglasnosti Narodne banke Srbije, saglasnosti svih ostalih pojedinačnih banaka, ali na putu smo da to razrešimo. Iz udruženja proizvođača mleka ističu kako je ovo prvi sastanak sa ministrom u poslednjih nekoliko godina i da samim tim učinjen je prvi korak, a veruju i da će se trenutna situacija popraviti. Ovo je danas prvi put da se mi vidimo direktno sa ministrom u poslednjih 5 godina. Vi znate da naša situacija nije bila praktično u tom periodu nikada dobra. Da bi ovako ova godina i suša i sve te posledice koje sada imamo, da kažem, praktično značilo da smo došli do dna. Mi očekujemo da nam se ta premija za mleko poveća sa 5 na 7, očekujemo da se ukine diskriminacija pravnih lica u odnosu na fizički i da svi sada participiramo u meru od 25.000 po umatičenom grlu, odnosno prvotelki. Trenutne okolnosti su dovele do stvaranja novog tržišta. Izmenjeni su kanali prodaje i distribucije mleka, a zbog tog gubitka ima ne samo mlekarska industrija, već i sama država. Sve više prodavaca svežeg mleka na pijacama, ispred velikih marketa stambenih zgrada, a cene su malo niže.